E Bog svi Maja sam Anđela, ovo je Marijana. Bok. Samo kratko pojavljivanje za danas, zato što sam jučer snimala današnji video koji je gore, ali da ne bi bilo da se svaki dan nisam pojavila. Evo samo jedna mala kratka hranica za misli. Zašto ljudi su toliko usvojili riječ užas, užas, užas i grozno, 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 grozno. Kada će fenomenalno ima takvu popularnost, Kad a? budu koristili drogu. Misliš kao ja? Fenomenalno, genijalno. Kaj to nije bolje nego užas, užas, grozno, grozno, grozno. Mislim, ovo je fakat bilo nisko meni. Eto, to je kratka hrana za misli. Vidimo se sutra, bok!